1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Je li komplicirano? Uvijek mogu pojednostaviti ako želite. Ne, odlično je. Možemo tako odraditi. Ne znam kako bih vam zahvalila, ekipa. O, zahvali Maxiju, ideja je bila njegova. Hvala, Maxi, ti si genije. Da, genije. Misliš genije koji govori što misli, ali kad govori, ništa ne kaže. Dobro, dosta sa šalama, cure. U redu, Dolo, što si mislila u vezi zabave? Ne znam što je onaj drugi planirao, ali ja imam kostim koji je moj tata nosio prošle godine. Možemo ga iskoristiti? O, savršeno. Maxi se obožava kostimirati. Da, obožavam. O čemu se ono radi? Moraš postati lik. Reci... Dolo, jesi li sigurna da će se tvom bratu ovo svidjeti? Da, sigurno, moj brat voli dinosaure. Poludjet će kad te vidi. Jesi li Oni sigurna? dolaze. Dakle, Maxi, nemoj nikoga prestrašiti, u redu? Evo ih. Uopće ne izgleda loše, zar ne?